svetlo, je li tako? To što logično se kaže. Ova slika je slika na prošle godine, prošlo leto. Slikala sam se na Ohridu, to je jezero dole u Makedoniji. Stvarno će da ti pocrkaju pratioci, ti se zezaj samo. Pa dobro, ovo je simpatičan komentar, nije ništa kao ružan ili uvredljiv. Ovo je svakako uvredljiv da se trudim da brišem. Ali ovo je vjerojatno kompliment na koncu mu pitaš koji izgleda. Dalje. Ovo je fotoshoot što sam radila kampanju u Grčkoj sa mojim dragim prijateljem i fotografom Apostolisom. Komentar, bože, zašto nisam ja ova crvena košulja? Pa i da jeste crvena košulja, opet nema neku funkciju s obzirom da se, nema šta da se prekrije, ali opet je prekrilo to malo što je bilo, tako da. Dobro, ovo je screenshot iz zadruge. Ko je lep iznutra, taj iz polja sija, shine bright, shine far. Dobro, ovo je simpatično, ovo je kao da kažemo neki komentar podrške, s obzirom da znam engleski za to. Ovaj, i moji gledalci i ovi pratioci na Instagramu znaju da sam dobra s engleskim, pa ga oni isto generalno praktikuju. Shine bright, shine far. Da svetlim, kako se kaže bright? Svetlim svetlo, je li tako? To što logično se kaže. I svetlim daleko. Dobro, sljedeća slika je sa super finala, kada je mi starac ima svojena petanja. Toliko je nesrećenih žena jer ostaju u vezi sa muškarcem koji je trebao biti lekcija, a ne životni saputnik. Drago, budi srećna što će ti je Mateja biti samo lekcija, ne zaslužuje te. Dobro, što se tiče ovih nesrećenih žena, generalno ne bi komentarisala procente žena na ovom svetu koji su nesrećeni i zbog čega, ali ovo je što se tiče moje situacije. Nije on meni bio lekcija jer meni u tom trenutku bio životni saputnik. Niti nije bilo kakva lekcija generalno. Možda mi je lekcija da se ne zalećem previše i da ne očekujem previše od svog odnosa, ali ništa dalje. A da mene zaslužuje, to se slažem. Na šminkanju. Tara, molim te ako hoćeš poslušaj, ako nećeš ne moraš. Ali krenu ovaj komentar u nas. Mlada si, lepa si, imaš nešto u sebi što je neodoljivo, ali molim te nemoj tu mladost gasit predano. Ovaj stil na ovoj slizi ti puno bolje stoje nego ove haljine. Pusti ti ove starije, nek nose te haljine, ti nam zadaj te mladosti. To se vratno odnosi na Delaj haljina. Delaj haljina su najvišće na svetu i uvijek ih nosi. Sljedeća slika je isto u studiju Karma. Devojčice, nauči da igraš. Od tolikih izlazaka bi trebalo da si naučila već. Operi se nas i od ritma, drmaš se kao da si na struju priključena. Haha. A ti sa strane, što te posmatruje, ali to odgovarajuće starosne granice tebe da podnese. Ne pljuni indirektno one koji su jele nečeg dobrog izluga iz tebe, koji su za razliku od tebe normalni, kako tako. Društvo u kojem se krećeš sve i o tebi kaže. Moraš naučiti da se ne bacakaš. Treba promovisati pesmu pre nego što počneš nova sadruga. Pa što se tiče mog plesnog umeća, ja mislim da kidam kako igram, realno. Ovo je s obzirom i na moju kilažu i sve to baš ono se viorim kako treba. Ovo je s obzirom i na 50 kila, da. Tako da što se tiče struje i ritma, tu sam dobra. Starosne granice, opet ne razumijem o čemu se radi. Ne pljuni indirektno one koje su jele nečeg dobrog izvuka iz tebe. To se vjerojatno konkretno odnosi na Mateju, zato što je on kao izvuku dobro iz mene. Nije kao jesu izvuka neke do moje dobre strane. Ovo vam to ne znači da nisam imala te dobre strane, znači nisam želela da ih pokažem. Tako da poj, nastavite da gledate. Sljedeća je sa Lazarevim psom, ovo je Leo, ovo smo Leo i ja u Vranju. Važi i ostavite se više Tare i Mateja, završena je zadruga, pustite ih na miru i molim vas ne vređajte ih više. Oni znaju najbolje kako da vode svoje živote, a vi se malo posvetite vašim životima, bilo bi lepo. To je to, poslušajte komentar. Sljedeća slika, kao što sam radila sa jednom devojkom, jako talentovanom, što se bavi fotografijom. Volela bi da te gledam na nekoj pisti u Njurku, Londonu, Parizu, Milanu, kako radiš revit nekog poznatog dizajnera, jer si rođena za to, slaži se. Idemo dalje. Sljedeća slika je iz Dizeldorfa, to je prošla vata kad sam vidiš da radim kao manekenka. Vredi ti noga kao druga devojka, vredi kao tri. Sljedeća je isto sa Apostolisom, ovo je Grčka, isto photoshoot prošlo leto. Dokaz da nisu potrebni silikoni da bi bila lepa, ti si prirodno najlepše pucaš od seksi pila svaka čast. Hvala, hvala. Inače, ne mogu da se složim to za silikone, da mi nisu potrebni da bi bila lepa. Ja sam, da ne poverujete, stavila usta posto onoliko kao vređenja devojaka koje rade kao bilo šta. Evo, Tara sa ustima. U moru silikona budi Tara sa ustima. Pos.